Sada ćemo izvršiti jedno hladno startovanje. Pa ovo je neka temperatura, tu negde ga vrti oko nule. Ovo je IMT 539. Evo da neko ne sumnja, može svašta. Nego ja nisam baš toliko imao vremena. E da li ima, da li može da se upali? Svetlo može. Evo, palit ćemo svetlo. Evo izduvne grane, evo pogledajte. Znači hladna je grana. Evo pogledajte, i to baš hladna, evo. Znači držim, znači nema tu šta. Evo, znači hladno ovo sve. On je tu i sad treba da se preparkira. Sad treba da se preparkira. Šta će tu grana? Borova, bože, nije to borova, to je kedrova grana, uljetila. E tako. E sad ovaj traktor je veoma zanimljiv. Šta je on odradio danas posla? Što ima jedan radio uređaj od Fiće, koji, ja ne znam sad, bila je vlaga i to da li radi, ali taj radi bolje nego BMW kad neki takovata stanica. Ne znam, nisam probao ga, ali baš me zanima, ja sam radoznao, evo, to je fabrički radio iz Fiće, neke novije. O, ja mislim da to i ne radi, da je to otkazalo vremenom. Ček, ček. Op, evo ga. I sad on bi trebao, on hvata sve moguće stanice, ali mora ručno da se podesi, na primjer, sad ćemo mi neku narodnu stanicu, i to baš onako grmi. Zvučnike, ovo sam izveo kad sam bio osmi razred. Tako, evo vidite, to su zvučnici od Toshibe, radio Toshiba. Ja sam to najprimitivnije uradio i to niko nikada od tada nije ni menjao. Traktor je gazdinstva Matejić sa obeležjima koja nose i vozila. I vozila. Imamo jednu prikolicu koja je namenjena za lakše radove, koja je veoma pogodna, može i da se podigne i lagana je. Pogotovo pri prima nervisanju. Može da se pod 90 stepeni, malte ne kao truk. Iako je to traktor, ali u naprednom domaćinstvu su takve neke stvari veoma potrebne. Evo tu, naravno, javno, moji brojevi telefona i sve. Sada ćemo probati startovanje. Evo kako ja to radim. Evo, sad je totalno hladan. Ja, pošto slabo to koristim, veoma slabo, veoma. Znači, to je veoma nešto slabo. Kada se pošto je dvorište, jedno dvorišni prostor je jedno 3 hektara, pa kad se kosi dvorište, treba ta trava da se sakupi, treba da se ukloni granje od kedrova, od svega i svačega. Evo vidite kako radite, radi, pogledaj. Ima i druga stanica, samo on automatski neće da mi prepozna stanicu. Vidite, okreće tako. Moram ja da pecam. Sad moram da znam na pamet broj neke stanice da bih napecao nešto. I taj radio radi tu i vibracije i na svim mogućim poslovima. Mi nema šta nije obavljao. E sad da vidimo. Možda ćemo dovodemo neku stanicu. Evo. Vojvodina. Ču, ču. Ovo je levi i desni. Mi stavimo na sredinu tu. Eto, vidite, on je i na kasete.
naravno. No, čak ovaj radio je nekad povezan ovdje pomoću žica MP3 onaj kao na autu, pa to nekad kad smo to je sam ja nekad vozio takozvane krstonoše sam vozio. Meni je sad neka voze ovi klinci, ja sam to vozio kad sam imao 17 godina i to sa ovim traktorom, a neka oni nastave tradiciju, a ja nemam vremena više za ove stvari, da idem i da, ako budem išao, možda sa harmonikom, da sednem tako sa nekim, ali uglavnom kad sam ja god išao, to je kiša lila, ali srećom meni je to tako zadihtovano ovdje lepo odrađeno, da najveće oluje sam. Evo pogledajte, čak i ovdje ovo radi svjetlo koje je originalno na njemu. Evo pogledajte. Znači to je njegovo originalno svjetlo. E, sada ćemo pristupiti paljenju. Da vidimo mi kako će ono drevo. Znači hladanje. E, sada po mojim ovdje. Ide, to je jedna brava koju ja namestim i ne može nikada da se pokvari. To jednom se namesti i gotovo. E sad. To je, nije od uopšte od IMT-a, to je od nekih drugih traktora. Idemo, prvi stepen ide, sa onim daljim umanjila mi lampica. Jeste, e, čekamo 15 sekundi. Tako bi trebalo da, naravno gas sam zaboravio, treba da se povuče ovako. Pa, oko polovine, tako ne. E sad da vidim, e, lampica mi je umanjila. 15 sekundi, može i 20. Da se zapali vatra u izduvnoj grani i da krene vatra da gori. Da otvori kulica na temperaturu i da krene vatra da gori na usisu, na usisnoj grani, da bi išla vatra to i toplota u cilindre. I treba ga startovati dokle god vatra otvara plamen grijač. Evo, polako on tamo. Čujem ja radi. Počeo planuje i sad odrađuje tamo. Ne sme ni mnogo može da pregore osigurač, ali sam ja stavio keramički 20 ampera. E sada ovaj ima problem, traktor. Eto, ja sam auto električar. Volim nekad bendikis, tako da... Evo vidite. Eto, to bi mu bilo neko, prvo, sad ćemo ugasiti ovo, to bi mu bilo neko, eto, prvo, neko paljenje po hladnom vremenu, ali na hladnu vodu, ali veoma lako pali, nema da dimi, nema da trokira, nema nikakve, evo sad idem drugo brzo, proto hidraulika, sad doma se kodila, tako je bilo ostavljeno, i sad ću njega repakirati. Ja ne znam gdje da ostavim ovo. Pa ovdje. Ovdje. E, ljudi moji, to bi bilo to. Ne?